Evo i odgovora, što mi je Kosta Milović, čini mi se Milović, postavio pitanje kada sam počeo da pijem i pušim. Pa ovako, na kraju 8. razreda osnovne škole, mala matura ili drugarsko veče, tada su svi ono da budu što bolje, pubertet najluđi. I tada smo par nas drugara kupili Marlboro Medium, koga više nema u prodaju, i počeli da palimo cigarete. Tadi je bilo lepo ono, zavrti, kao prvi put kad zapališ, zavrti se u glavi i tako. Nije mnogo vremena prošlo, krenuli smo u prvu godinu, došli su momci sa raznih strana, svi mladi, željni dokazivanja, ali dokazivanja u pogrešnom smeru, jel tako? I onda je krenulo da se pije, ali da se pije samo vikendom. Po pivo malo, dva, čaša, dve, kako ja to zovem, vikend alkoholičari. Bilo je tako, vikend, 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 pa je onda prešlo svaki drugi, treći dan, pa se pilo, godine su prolazile, nije više čaša dve bila dovoljna. Bilo je dovoljno mnogo više. To ko pije i kad kaže neću, samo ću dva piva, od toga nema ništa. To samo kaže i posle ide u količine, u litre. Ali dobro. Svako, ne svako, ali dosta nas, svi smo gledali, vidimo se u čitulji, kriminalce, mafijaše i tako. I onda kad čovjek popije i kad se opusti, radi ga alkohol na mafiju. Poželi da i on bude tako nešto. Evo, doveo sam drugara Mladena da ga pitam da li konzumira alkohol. Mladene, da li konzumiraš alkohol? Da. Da li upravljaš vozilom? Ne. Kako je tvoje ponašanje pod dejstvom alkohola? Pa, ništa mnogo posebno, ali zavisi koliko popijem i zavisi. Kad popiješ dobru količinu? Pa nisam agresivan, nisam spušten, okej mi je, znači nisam, ja sam pijan, ali umem da se kontrolišem koliko toliko. Da li voliš da praviš probleme? Ne, nikako, nikad, kad god sam popio, nikad nisam pravio nikakav problem, nikakva agresija, ništa. A tvoji drugari? Ima par komada koji su agresivni, ali uvek smirim u situaciju, nikad ne želim da napravim nikakav problem, ništa. Da li tvoji drugari voze po dejstvu?
bila jedna situacija, ali naravno nisam bio u kolima, rekao sam im da ne idu vozilom nigde, da uzme da plati taksi, ali otišli su, hvala Bogu, ništa im se nije desilo, sve je bilo na kraju okej. Da se zahvalim Mladenu što je hteo sebe da izloži, da vi upravo vidite njega i da Mladen poželi doviđenja. Doviđenja svima i nemojte da upravljate vozilom ako pijete. Devojke kad popiju, one su drugačije, ne radih na mafiju i kriminal, ali ono, i tako smo pili, godine su išle, noć kada sam imao udes, bili smo u dosta lokala, kafana i kafića, i ja pijen se zakačio sa radnikom kafića. Alkohol me navodio na zlo, da od mirnog momka se pretvaram u jednog agresivca koji je spreman da naudi i sebi i drugima. Drugar koji je bio sa mnom da bi sprečio sukob, ali pijana budala ne zaboravlja tada. I pozvao me da idemo u kući, ja rešim da ga odvezem pa da se vratim u kafić, da će biti problem jer radi me na mafiju. Stižemo do motora i sve to. Tu me je Bog opomenuo, na gurku jedva motor upalju. I stignem gde stignem, sebe uništim zbog alkohola. Da li alkohol vreda? Eto, vi sada koji gledate ovaj video, vi mi recite da li je alkohol vredan. Ako vam se dopada video, kliknite na like, share, subscribe. Ćao.